se tiče Demokratske stranke i njenih predstavnika u opštinama, vladi, u svim institucijama, ministarstvima, da ne bude nikakve dileme, vi morate da budete predvodnici borbe protiv korupcije. Pošto je čitavo društvo zaraženo tom bolešću, od nje nije bila imuna ni Demokratska stranka u prošlosti. Ali znam pouzdano, niti jedna druga stranka. Apsolutno niti jedna druga stranka. Niti je Demokratska stranka bila predvodnik u korupcionaštvu. Sve ono što dobijam na sednicama Saveta za nacionalnu bezbednost, kao izveštaje, imam priliku da analiziram, govori da su sve stranke duboko u korupciji. Ali, nažalost, i mnogi delovi, skoro svi delovi stanovništva, svi staleži, mnoge profesije, i niko tu nije imun od korupcije u prošlosti kada govorimo o pojedinim staležima. To ne znači da su svi ljudi koruptivni ili korumpirani. To ne znači da su svi lekari, svi političari, svi advokati, svi profesori, sve sudije korumpirani. Ima čestitih i poštenih ljudi. To ne znači da su svi pripadnici svih stranaka korumpirani. To je neistina. To je potpuna neistina, ali baš zbog onih koji su čestiti i pošteni, koji rade za dobro svoje zemlje, vlastitih institucija, mi moramo tu borbu dovršiti. Ja vam kažem, od te borbe takođe nećemo odustati i korupcija u Srbiji biće slomljena.